na pravom si mestu. Bravo! Miljana Kulić je pričala sa Jelenom o raskidu sa Filipom, a Bora Santana je stajao pored njih. U jednom trenutku je prošao Marko Janjušević Janjoš, a Bora je baš tada uhvatio Miljanu za zadnicu. Miljana je pomislila da je to uradio košarkaš. Miljana je odmah digla frku, a kada je Janjoš objasnio da nije on to uradio, već Santana, ona je počela da mu se izvinjava. Kume, molim te, mislila sam da si ti, a sad ću njemu šamar da opalim, rekla je Miljana i udarila šamar Bori. Bora se tu nije zaustavio, pa je prišao sa leđa, a Miljana mu je ponovo udarila šamar. Obezbeđenje je uletelo. Nemoj više to da radiš, nemoj da mi hvatiš za dupe, izvini se, rekla je Miljana. Izvinjavam se, odgovorio je Bora. Ako ti mene možeš da hvatiš za dupe, mogu ja tebe da sravnim sa zemljom, poručila je Miljana. Miljana se nakon toga još jednom izvinila Janjušu zbog nesporazuma.